Jedva je dočekao. A? Šta? Jedva je dočekao. Šta? Jedva je dočekao. Kako? Jedva je dočekao. Šta? Me nema. Ozbiljno? Jeste, a? Pa vrlo moguće. Vrlo moguće, da, da. Nismo Maja na Lazy Bagu, ali slično. Da, isto mesto, ako nešto drugo. I skoro po kraju realitija. Da, Brendo, ne znaš kako mi je teško. Šta ti je teško? Osjećaš neki bol u predelu grudi? Mislim, iskreno... Mislim, iskreno da sam zaslužila poziv. Iskreno. Nisam srećna, ne znam kako ti objasnim. Nekako, ovo nisam ja. Nesrećna si? Da. Pa to ti se vratilo, Maja, smeš.